zanimljivo i svako predavanje je držalo pažnju, nije bilo ni predugo ni prekratko, baš onako kako treba. Pa najviše mi se dopalo zapravo taj 3D printing, što smo mi zapravo pravili prezentaciju. Zato što, mislim, to nije toliko ni popularno, nije toliko ni razvijeno ovde. Tako da ta priča mi se najviše dopala. Odlična je bila škola. Cela ideja o tome da rana zapravo treba da bude vlažna, da ne moraju da budu potpuno sterilni uslovi, da imamo zapravo naše ektokomensale organizme mikroorganizme, znači da postoji nekakva, da kažemo, biološka i zapravo homeostatička kožna flora koja pomaže u oporavku. Znači, taj ceo osnov toga kako mi na kraju pravimo materijale, kako na kraju pravimo proizvode kojima možemo da tretiramo rane. I drugo, naravno, taj samo opštost termina. Mislim, mi govorimo o ranama, a to je u stvari niz, kažemo, problema sa različitim uzrocima, sa nekom različitom kliničkom prognozom i u principu nekim različitim planovima lečenja. Hvala na pozivu, na divnoj organizaciji. Meni se veoma svidela škola, bilo je veoma zanimljivo, korisno, mnogo toga smo naučili, mnogo veštine smo poboljšali i nadam se da će mi koristiti u daljem studiranju i radu. Najviše mi se svidela tema o in vitro testovima za ispitivanje hidrogelova za rane. Baš sam zadovoljna i očekivala sam dosta, ali je prevazišla moja očekivanja. Vrlo interesantni predavači, jako lijepa atmosfera, zainteresovani studenti, baš jedno jako lepo iskustvo. Mislim da je ova škola jako značajna. Veoma važan aspekt škole što smo imali goste iz inostranstva, iz različitih oblasti koji su pokrili oblasti koje nisu mnogo razvijene kod nas, a koje nama znači da u stvari napravimo naredni korak, da unapredimo naše istraživanja. S te strane mislim da je bilo odlično, da je to bila jedna vrlo lepa saradnja koja daće na jako lepim druženjem. I mislim da su uspostavljene konekcije za buduće i projekte i budući rad i da će to biti svakako dobro za Tehnološki fakultet.